Ćutanje je zlato. Bolje sprečiti nego lečiti. Dobro se dobrim vraća. Tiha voda breg roni. Gde mačke nema, tu miševi kolo vode. Što je brzo, to je i kuso. Svaka žurba je spora. U dobru se ne ponesi, u zlu se ne pokudi. Krivo sedi, al pravo besedi. Ko nije za sebe, nije ni za drugoga. Svak po sebi sudi o drugome. Šta ko čini, sam sebi čini. Ko peva, zlo ne misli. Svako je kovač svoje sreće. Bolje je umeti nego imati. Oči svašta vide, ali sebe ne. Tuđoj se budalaštini smejemo, a svoje se ne stidimo. Nije važno šta znaš, nego koga znaš. Ne traži hleba preko pogače. Vrana vrani oči ne vadi. Gde je stida, tu je i poštenja. Ako činiš dobro, ne udaraj u veliko zvono. Ako drugog poštuješ, za sebe ne brini. Vo se veže za rogove, a čovek za reč. Gde se ništa ne može pomoći, lepo je osmehnuti se. Gde se pije, primakni se, gde se bije, odmakni se. Dobra ovca mnogo ne bleji, ali mnogo vune daje. Caruje, snaga klade valja. Dobar glas daleko se čuje, loš još dalje. Drvo bez grane i čovek bez mane ne mogu biti. Svako vreme nosi svoje breme. Mučno je mudrome među budalama besediti. Navika je jedna muka, a odvika 101. Ako ima leka, ima i veka. Nije siroma ko malo ima, već ko mnogo ište. Od zla gore, a od dobra bolje ima. Osmehni se svakome jutru. Podnosi, a ne tuži na ono što se ne može izbeći. Strpljenja vremenom od trave postane mleko. Bolje ikad nego nikad, bolje ikako nego nikako, bolje išta nego ništa. Jedna lasta ne čini proleće. Najpre ispred svoje kuće počisti. Ne laje kuja sela radi, nego sebe radi. Nevolja svačemu čoveka nauči. Ko ume, njemu dve. Ko s đavolom tikve sadi, o glavu mu se lupaju. Umiljato jagnje, dve ovce sisa. Što trezan misli, to pijan govori. Čega se mudar stidi, time se lud ponosi. Koga su guje ujedale i guštera se plaši. Use i u svoje kljuse. Brz čovek sreću preskače. Ako hoćeš koga da poznaš, dodaj mu vlast u ruke. Besposlen pop i jariće krsti. Teško kapi na manitoj glavi. Nužda zakon menja. Para vrti gde burgija neće. Ako neće zlo od tebe, beži ti od zla. Zdravlje je najveće bogatstvo. Ako koza laže, rog ne laže.
I pas leže dok se jelo sleže. I ćorava koka neko zrno ubode. Ako dugo žive skupa, životinje se zavole, a ljudi se zamrze. A ako ih ne možeš pobediti, pridruži im se. Bez alata nema ni zanata. Bivši prijatelj je gori nego neprijatelj. Bogata je teško darovati, sita gosta još teže častiti. Gde je mnogo priče, malo je rada. Bolje je u kolibi pevati nego u dvoru plakati. Vuk dlaku menja, ali ćud nikada. Gde je sloga, tu je i pobeda. Ko pita, taj ne skita. Gvožđe se kuje dok je vruće. Bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Gladan pas i na gazdu laje. Ko visoko leti, nisko pada. Iver ne pada daleko od klade. Jedno krivo drvo ceo tovar raspe. Jezik je više glava posekao nego sablja. Kad se slože, i slabi su jaki. Ko čeka, taj i dočeka. Na mlađima svet ostaje. Ko drugome jamu kopa, sam u nju upada. Krv nije voda. Mi o vuku, a vuk na vrata. Na muci se poznaju junaci. S kim si, takav si. Nije zlato sve što sija. Svuda pođi, kući dođi.